sramota to. Kako te nije sramota, ono dobro si... Mene sramota, slušam ovo. Mrš, govno jedno malo smrdilo. Bravo, čestitam. Mrš, govno jedno malo. Mrš. Sam znam da sogo je... Ništa, sve skupa ništa nismo čuli. Sve skupa ništa nismo čuli, niti saznali. Vrti se u krug priča. Naravno, za to sam ja htjela kao sud